krećemo desno? Kako kažeš, hajde idemo! Sklanjajte se, prolazimo! O, šta je bilo? Gladan si? Hej! U redu je, dobro sam! Vidim da te Gon još koristi kao šofera. Sigurno nisi povređen. Da, bit ću ja dobro. U poslednje vreme si mi čudan. Kako to misliš? Šta je sa onim čvrstim, hrabrim vođom kakav si nekad bio? Nekad bio? Ne razumem, šta je novo? A, zaboravi, odoh ja sad. Šta je njemu sad? Ups, izvini zbog toga, moja greška. Ništa strašno, ali pazi gde ciljaš u buduće. O, hvala, prava si maca. Meta koji se nije još vratio, a već je pola noći. Meni ni iz džepa, ni u džep. Hej, budi se! Moraš da napustiš ovo mesto. Šta? To nam je omiljeno mesto. Zato hoćemo da se ti i tvoja tužna koža gubite odavde i da nas lepo ostaviš. Kako to mislite? Šta to odjednom pričate? Šta sam skrivio? Šta? Gomila strašnih tipova mi je prišla i... O ne. Hej, jesi li dobro? Da, dobro sam. Samo mali nesporazum. Oko čega? A, neke hijene su došle i tražile da im ustupim svoje mesto. Tek tako iznenada. Da su me lepo pitali, dozvolio bi im. A zašto da im daš svoje mesto za odmor? Šta je to s tobom? Kako to misliš? O, zaboravi. Zašto je ovih dana tako ljut na mene, čoveče? To boli! Vođo! Vođo! Strašno je! Metakui je pretučen! Šta kažeš? Metakui! Šta je bilo? Išao je da se suprotstavi hijenama! Pomislio je da će sve moći sam da sredi. Te hijene nas sve diraju. Neko mora da ih zaustavi. Metakui je pokušao i vidi šta mu se desilo. Gon, što ne bi Gon? Ne, nisam ga skoro video. Čuo sam samo da je otišao kod drugova u ledenoj zemlji. Kako si, stari druže? Znaš, nisi morao to da radiš. Nisam morao to da radim? Hoću da kažem da je ovo Gonova teritorija. Neka Gon rešava problem. Slušaj me sad. Do skoro je ovo bila tvoja teritorija i tvoj posao da rešavaš probleme, sećaš se? Ha? Ja se svakako sećam. Vidiš to? Vidi kako se svi dobro slažu. Čast mi je da im služim i štitim ovo mesto. Neki bi rekli da nije tvoj problem. A nije me briga. Ne radim to da se pravim važan. Ovo mi je posao, posao. Da, rekao sam to, ali bilo je davno. I samo si prepustio Gonu svoj posao, jeli? Metakui? Postao si kukavica. Gon je samo izgovor. Dobro razumem. Odgovorit ću na izazov. Hoćeš da oteram one hijene, zar ne? Oj, pogledaj samo koliko ih je. Šta sam se upustio? Postao si kukavica. Gon je samo izgovor. Dobro, znam. Hej, ko je to tamo? Možda da probam kasnije.
A možda je me tako i u pravu. Možda i jesam kukavica. O! To se zove prava snaga. To je to. Šta, da te naučim da budeš jači? Pa možda. Da ili ne? Odluči se, nemam ceo dan. Da, voleo bih da me naučiš. Dobro, dođi. Hoću da guraš ovu stenu i pratiš me. Misliš ovaj veliki kamen? Da, jel to problem? Hoću ja, ali znaš... Moramo da stignemo do sutra uveče. Zato požuri! Ha! Neću stići na vreme. Ne, stani. Šta sada da radim? To si ti, Gone? O, Gone! Šta to radiš? Stani! Imam važna posla! Spusti me, molim te, spusti me! To je taj kamen. Dovoljno je da samo malo poguraš. Šta se dešava? Ko je to uradio? Kažem, ko je to bio? Ko bi se nadao da si tako koristan? Ne, hijene su u drugom pravcu! Mislim da smo mi dobro obavili naš deo posla. Jeste, hvala. Hvala vam puno. Još je bilo i zabavno. Nije valjda. Pretvarali ste se. Izvinite, ali moralo je tako da bude uverljivo za sve. Morali smo da napravimo predstavu za vođu. Eno Gona! Šta se događa ovde? Ovo nije bio plan. Idemo odavde. Zašto je Gon morao sada da dođe i zašto nosi vođu? Te hijene spremaju se da nas napadnu. Ispala je prava zbrka. Slušaj, pre nekoliko dana otišao sam kod Gona. Gone, ovo radimo za vođino dobro. Ovakav je zbog tebe. Treba nam tvoja pomoć. Tražimo samo da nestaneš dok ne završimo. Onda smo se našli i smislili našu malu igru. Ja i dalje mislim da je ideja bila okrutna. U početku nisam planirao tako. Mislio sam da će ako budem uporan da se trgne i bude opet onaj stari. Ali bio je u gorem stanju no što sam mislio. Da su me lepo pitali, dozvolio bih im. Kako si mogao tako? Čekaj, slušaj me, nisam završio. Gone, pokvario si sve jer si došao ovde prerano. Pa, možda Gon nije hteo da vođa opet bude onaj stari. Kad bolje razmislim, juče sam video Gona kako ide za vođom. Je li istina? Pratio si me sve ovo vreme. Razumem. Od početka si hteo da mi upropastiš plan. Sad se Gon pretvara da je gladan. Kuda si pošao? Metakui, misliš da možeš samo da kažeš da ti je žao i da će sve da bude u redu? Smiri se. Pa, jeste u redu. Zaista?
Naravno, sve si to uradio za mene. Mislio si najbolje, ali upozoravam te sad. Ako još jednom ovako nešto probaš... Razumem. Drago mi je. Dobro došao nazad. Hvala, drugar. Dosta, deco. Znate da ne smete tako. Ajde, ajde. Zabranjujem da tako trčite. Postao je još žešći nego ranije. Sjajno, to nam je i trebalo. Mislim da izgleda sjajno. Ako voliš takve stvari. Stanite!